epizodu Minecraft preživljavanja. Skupio sam drveta i nakupio sam, ne znam koliko sam nakupio balvana, ali nakupio i pretvorio sam balvan u daske, imam 47, ja mislim. Jeste, imam 47. Dnevno ćemo praviti kuću na polju. Ovo sam napravio još jedan peć da jedem. Skrećem da jedem. Uzmi taj stik. Hajde jedi. Ja sad gladan. Hajde još jedan. Tu. Sad ćemo, imamo još kakve hrane da ispečem. Nema. Sad ćemo mi da uzmemo cobblestone i da napravimo ovo. Ima li još? Hajde još. Mogu još napraviti? Ne mogu. Koliko imamo ovih? 27, 24. Pa ne znam će meni to biti dovoljno. Hajde. Hajde stavit ću. Sklada. Šta ovo primješ mingl papir u usta. Sad je mrak napolju, moramo čekati dok svane. Šta ću? Imam ja ovdje nešto. Imam kremen, imam 3 metala. Imam jednu vunu, imam 2 ova. Mogu li ja napraviti štab za pecanje? Ne mogu, treba mi 3 onoga. Kad napravim štab za pecanje, trebam ubijeti krave. Nego samo odim na rijeku i lovim ribe. Pa ja. Koliko imamo toga? Napravi još jedno, to je 32 komada. Pardon. Hajde mi neću moćemo peći. I praviti ovako kamen. A što je ovo koja sam šmingu? Ajmo ovdje. Mada. Koliko imam cables ovoga stona? Jedan. Ovo je drugi. Ovo treći. I ovo četvrti. Tako. Mogu da se snađem. Trebali smo mi skupljat drveta, boga mi. A neću sad. Pahe, ubiješ tamo. Imam se ovo spaviti. Tako. Ajde, stavit ćemo još. Stavit ćemo 8. Tako. Ovo ćemo napraviti jedno. 40 komada imamo. Super. Pa mi smo mogli napraviti ovo. Slab. Stone slab. Stone brick slab. Stone slab. A mess. Hajde ko ovo uradim pa onda. Šta ovo nemam ništa nas. Morat ću dijelo kako nabaviti. Opremit se. Stone brick. Cobblestone slab. Imam. Ne imam nijedno. Kako onda mogu napraviti stone slab? Go. Stone slaba nemam nijedan stone. Ja ga ne vidim alahan. Ja ga nisam vidio. Pa eto. Kako vi vidite, napišite mi komentar.
To, i sad ćemo još staviti malo, ne možemo napraviti onaj stone slab. Nada, tako, 4 XP ima. Ljudi, ovo, mislim, nećemo puno epizoda raditi ovo. Radit ćemo neđe oko 25, tako nekako. I onda ćemo početi drugo preživljavanje. Sve najde više. Treba te čeka 2 sata. Ajde više. Zaspat ću. 1, 2, 3, 4, 5. Koliko ima? 30, super. Sad ćemo sačekat dok dođe dan i onda ćemo pravit kuću. Ja ću sad zastopirat dok dođe dan. Daj. Da ljudi, sad sam ja izašla napolje, bilo je počelo svanjavat i počelo nešto završit ćemo epizod na 7 minuta. Šta mora? I ljudi, evo, to je bilo to za ovu epizodu, vidimo se u sljedećem.